Dan muškaraca protekao je bez karanfila na ulicama. Ustanovljen je pre 20 godina kako bi se ukazalo na dostignuća muškaraca, njihov doprinos zajednici, porodici, braku i poslu. Ovaj datum manje je poznat od Dana žena, ali zbog ravnopravnosti polova potrebno je skrenuti pažnju javnosti da neretko i muškarci trpe diskriminaciju i nasilje. Život na zemlji nezamisliv je bez pripadnika oba pola i shodno tome danas posvećujemo pažnju muževima, očevima, braći, sinovima. Na ulicama Šida proverili smo da li su pripadnice nežnijeg pola upoznate sa ovim datumom. Da li znate šta se danas obeležava? Danas? Dan muškaraca. Dan muškaraca, tako je, evo bravo, znali ste. Znala sam, jutro sam, da. Danas je Međunarodni dan muškaraca, da li ste znali? Nisam. Muškaraca. Ajde, neki oni imaju dan. Nisam znala. Koji je danas? Dan muškaraca. Super. Kako je vaš? Lepo što i oni imaju svoj dan. Ja juče sam znala, ali danas ne znam. Danas je dan muškaraca. I to postoji. Da li će muškarci imati nekad više razumevanja za dan žena? Joj, ne znam, čedo, ja zaboravim šta je juče bilo. Danas je prva godina bio. Danas je dan muškaraca, da li ste čuli za taj dan? Ne. Ovom prilikom upućene su i želje muškarcima. Šta bi poželela? Više hrabrosti, više smelosti, tako. Da budu zdravi, da nemaju koronu i da imaju puno ljubavi i sreće, eto. Da budu bolji prema ženama malo, to je to. Da budu pažljivi cele godine i kompletno svoj život što vode sa ženama. Da budu živi i zdravi i da budu pametni. Dan muškaraca za sada nije komercijalizovan kao što je to slučaj sa Danom žena. Nema ni potrebe. U oba slučaja dovoljna je samo pažnja, poštovanje i ljubav. Poštovani pripadnici jačeg pola, sretan vam praznik.